hvala vam prvo za sve ovo. Kako je vama bilo to, vi znate, Dule kaže da uzmem vazduh, tebi je teško, ali kako sad se vratite na ovo sledeće? Mislim da su otišli na plus 6, ako mi se tako čini. Tako je. Izuzetno težak. Pa dvojke. Jeste, trojkama su nas trojkama su se udaljili, mi nismo izgubili ostali smo smireni i uspeli smo to da nadoknadimo. I ja ga zovem Dušan Silni. Evo ga mi. Jeste, Dule, ove dvojke su... Jeste. Ovo je vaš navijaštek. Jeste. Ovi su Podgoričani, jedna, ja bih rekao, složena ekipa, imaju snagu, imaju tehniku, igraju, tako imaju šut. Tako je, izuzetno složena ekipa, oni igraju dugo, ako mi se tako čini. Očekuje nas isto težak basket. Težak basket, fizički su dosta jaki, znači bit će dosta tu tuča, tako da... Ajde da šaljem da vas gledaju. Srećno, idemo dalje. Hvala.